I gde ste, vraćamo, je dobro našli u novi video. Znači, u ovom videu ćemo proći kroz to šta sam ja uradio da bi poboljšao svoj izgled i šta vi možete da uradite da biste poboljšali svoj izgled. Napisao sam ovde neke korake koje možete da uradite i razvojio sam ih na primarne i sekundarne. Tako da možemo da krenemo. I samo da pre svega kažem da je neka poenta Lux Maxinga samo da vam lice bude što simetričnije. Znači, samo da to imate u glavi, pošto to nisam napisao kao korak. I idemo na prvi korak odmah. Znači, prvo što bi ja stavio je koža. Jer ako imate lošu kožu, to može mnogo da vam utiče na samopouzdanje i to mnogo govori o vama, generalno kao osobi. Jer kao ono, kad vidite nečiju kožu, odmah znate kako je higijena, what the fuck. Znate kako je higijena te osobe. E sad, imate, na primjer, bubuljice od koje izbijaju eto tako zbog neznanog načina života, imate bubuljice koje izbijaju zbog hormona. E sad, no, malo ste u sjebanoj situaciji ako vam izbijaju zbog hormona, što se to meni dešava. Druži, ja sam sad fiksuo jer sam našao neku skincare rutinu, sad ću vam reći koja je to moja skincare rutina. Inače, imam masnu kožu, tako da ovu skincare rutinu možete da radite, jako je dobra. Ali samo za ljude sa masnom kožom. Ako imate suvu kožu, radite ovo, bit ćete u velikom kurcu. Tako da, znači, nađite vašu skin care rutinu za vaš tip kože. Imate suvu, da, suv tip kože, neutralan, to je jako retko da imate i masan tip kože. E sad, moja skin care rutina je, napisam ovdje inače, ujutru stavim CeraVe cleanser, operem lice i posle toga stavim salicilnu kiselinu. Onda posle podne negde oko 4 opet operem lice sa cleanserom. Taj inače cleanser vam skida mast sa kože i ima neki niacinamid serum kao dodatni što vam kao sprečava stvaranje pora i to, otpušavam pore. Znači popodne opet cleanserujem kožu i stavim kremu sa cinkom. Imate da kupite neke jeftine kreme samo da piše da ima cink u sebi. To vam hidrira kožu kao i onda uveče pred spavanje opet cleanzujem kožu i stavim salicilnu kiselinu ili svaki drugi dan koristim retinol. Sad, retinol vam je vitamin A koji je jako koristan za kožu, ali naravno vi vidite šta vam odgovara. Ja sam dosta eksperimentisao, koristio sam brda stvari, ali ova skincare rutina mi najviše odgovara. Tako da neka prva stvar koju bi ja stavio je skincare rutina. Druga stvar koja je meni jako bitna, i ne meni, onako generalno jako bitna, a to je kosa. Prekratka kosa, možete vidjeti ovde, jako loše stoji. Znači, nikako ne bi preporučio da imate buzz cut, jer nekako, ono, mid, nekako je klasik, nije to to. Znači, morate da pustite kosu, ali do neke srednje veličine, jer kad sam ja imao kosu, osjećaj me ovde sliku, kad sam imao kosu, ono kao baš dugačko da ja moram da je pravim, vi ako ne napravite kosu, što traje bukvalno od 10 minuta do pola sata svaki dan, i to možda čak i dva puta dnevno, ako ustajete ujutru, na primjer za školu, pre škole pravite kosu, i ako uveče negdje idete u grad, morate opet da pravite kosu, jer sjebaće vam se tokom dana. Znači vam će otići sat vremena dnevno dok vi pravite kosu. Nije ni to neka poenta, nego je poenta da nađete neku srednju veličinu. Ovo moje onako, ajde da kažem, ovo mi je French crop. Ja bih vam preporučio ili ovako, ili French crop face sa fadeom, ili fringe sa fadeom. Možete da ukucate koje su to frizure. Jako slično, fringe, znači ovaj French crop, a fringe vam je da bude malo duže, ali da morate da pravite malo, da stavite onaj, kako se to zove, sad sam zaboravio, nije gel, nego clay. Clay da stavite u kosu i malo da napravite, morate spray da koristite, ili salt spray. Morate malo da pravite ovu fringe, ali neku, znači srednju dužinu koja se morate da pustite da biste onako izgledali top. Ako niste pustili do sad kosu, ja vam preporučujem svima da pustite i da dok puštate nađete neku vrstu frizure koja biste vi mislili da vama najbolje stoji. Probate pa vidite. Ono, ja sam eksperimentisao, ja sam imao, prvo sam bio ćelav, pa sam pustio kosu, imao sam kosu, u oči mi upadala. I onda sam opet bio ćelav i onda sam našao da mi ova najbolje stoji, jer ne moram da se cimam previše oko nje, lako se održava i plus sam sebe šišan, tako da ono, laganica mi je samo odrijem ravnu crtu koju iz Ukrajina sam došao, ne veze. Tako da, druga stvar je bila kosa.
I treća stvar što će vas napraviti jako nekako atraktivnim, da kažem, to je da izgradite V-taper telo. A šta je V-taper telo? To vam je da vam ramena budu široka ko lujtu, razumite? Samo sekund, ću pogledajte vi ova ramena. Znači, da vam budu ovako široka ramena, razumete, normalno. Da vam budu široka ramena, ali i ne, ramena i da izgradite lat i grudi. Znači, rame, lat i grudi. Šta, rame, ovo mi je lat, ovo su grudi, naravno. Ali da vam bude uzak struk. Znači, onda će vam to ići i da vam ovako rame i lat i onda vam se spušta i imate uzak struk. I to taj neki masculine body frame će vam izgraditi. Tako da, to ćete postići, naravno, ako idete u teretanu. E sad, sad dolazimo polako pred kraj primarnih stvari. Znači, zašto sam teretanu stavio na posljednju? Jer nekako zavisi dosta od ovih sekundarnih stvari, od ishrane i toga. I nije... Nekako treba dosta vremena da biste vi zapravo postigli neke rezultate, a ove prethodne, ne treba, ja vam toliko da se cimate za ove prethodne i ne treba toliko puno vremena da uložite da biste postigli uspjeh ovim prethodnim stvarima, da imate kožu dobru, kosu da pustite, samo puštite kosu, a za teretanu vam vremena, za teretanu vam treba dosta truda i dosta vremena i zato sam je stavio na posljednju stavku, ali to vam je ako ne i najbitnija stvar, da krenete trenirate, znači da izradite taj V-taper telo. Sam da obučem majicu, ne budem ljakse, kao ljakse, ja snimao 100 videa bez majice, ali ne jasno. Šta sam teo da kažem? Da, to vam dosta zavisi od genetike i generalno, ako ste mršavi, bi vam svima preporučio krenete na bulk, sad vam je idealno vrijeme, znači zimi se bulkuje, tako da svima bih preporučio zimi, to je sada trenutno da krenete na bulkovanje, jer to će vas bukvalno izgraditi kao osobu i sve nekako. Vi ako se izbulkujete, ako imate sad 60 kila i vi se izbulkujete do 80 kila, vi ste sa 80 kila biti čovjek, vi ste biti gospodin, nekako izgradit će vas onako totalno i dobit se taj confidence što je jako bitno nekako. Ne ste vi sad biti ono bog, ali ćete dobiti to neko samopouzdanje. Tako da od vaše genetike zavisi da li treba da se bulkujete i kako ćete na kraju izgledati, koji ćete fizik postići. Ali da, i posljednja stvar su obrve. Generalno mislim da ljudi da su obrve, ljudi dosta zanemare obrve, obrve su zapravo jako bitne. Evo, pogledajte sad kako izgledam svakim obrvama i sad sačekaj ovako da ih nekako spustim dole. I pogledajte sad kako izgledam. Ja, jel vi razumijete sad kolika razlika u obrovama, znači bukvalno sam ih samo spustio dole i izgledao sam ko retard. Znači obrove su vam jako bitne, da vam nekako možete, zavisi kako vam izgledaju obrove, generalno treba budu ravne, ako imate ovdje neke dlake da ih čupate i sredini naravno, samo da napravite taj neki clean oblik i onda da ih održavate, što generalno nije teško, možete gledati tutoriale za to, ali dosta vam utiču na izgled lica, tako da fokus na obrove isto. Jednom odradite obrove, i to je to. Ja sam rekao no homo, no hate, ali ja sam obrovi iskopirao Danje Bla, bukvalno. Sam vidio kako im je brutalno stoji obrovi kad su onako nekako ravne i rekao ajde to probam i ja, to je to. Ja generalno prirodno imam ravne obrove, a sam ih malo još sredio, da sam ih stanio, ne znam šta sam jednom uradio i sad ih samo državam. Tako da to mi je jako bitan savjet da obrove sredite. I sad idemo na sekundarne stvari. Da. Jako bitna stvar. Ovo će se poklopiti sa jawline-om. To je da pravilno dišete. Znači, da dišete na nos i dok spavate da se trudite da dišete na nos. E sad, bar dok ne zaspite. Sad imate, sad, to je malo ekstremnije, imate da kupite one kao selotepe za usta, zalepite usta kad legnete i onda će vas terati da dišete na nos. Ali generalno, ako dišete na nos i plus radite mewing vam je jako bitan, će vam nekako izgraditi jawline, nekako, ako dišete na usta izgledat će vam ovako, ako dišete na nos izgledat će vam nekako ravnije, iće ka napred, ako dišete na usta iće unazad jawline.
E sad, jako je bitno, znači, da dišete na nos i da bi išao napred. I onda ćete imati ovako neku priču. Da. Bravo, iskruči se. Tako da disanje je jako bitno. Znači, dišite na nos, osim u teretani. Kad ste u teretani, kad trenirate, dišete na usta. Sve ostalo na nos. I ako vam je zapušen nos, kao što je meni je prirodno zapušen nos, zašto ono, ceo život mi je zapušen nos, koristite kapi za nos, to će vam pomoći da možete da dišete koliko toliko, neće vam skroz pomoći, ali možete koliko toliko. Druga stvar, ovo su vam inače sve sekundarne, od disanja idu to su vam sekundarne stvari, a dobro što je išlo, to su vam primarne i obrve su vam primarne. Znači, da popravite zube. Što se odvoju da popravimo zube, karijes da vadim, loma, spran se. Ne mislim na karijes, to da i karijes, ali vama ako su zubi, jedan zub vam ide napred, jedan nazad, razdvojeni su, vama će to sjebati vilicu, u kom smislu? Ako su vam zubi pravi, vi ćete bukvalno imati savršenu vilicu. Uz naravno low body fat, ali ako su zubi sjebani, nećete dostići taj nivo razvijenosti vilice koji možete da dostignete. Znači ako imate savršene zube, na primjer nosili ste protezu 2 godine i kad je skinete, vi ste imati i lepe zube i vilica će vam se formirati tačno kako treba da vam bude. Tačno kako vas je Bog napravio da treba bude vilica, tako će vam biti vilica. Znači, ako imate sjebane zube, preporučujem svima, naravno, nisu jeftine proteze, koštaju valjda od 500 do 1000, 1000 i nešto eura. Ja ću uskoro stavim protezu isto, imam tu razmake. Tako da, to će vam pomoći da imate bolji jawline. Onda, sledeća stvar je da pijete dosta vode. I sam da smanjim da mogu da čitam. Da. Dosta ljudi zanemaruje vodu, a to je generalno jako bitno iz razloga što kad pijete dosta vode, ćete imati čistije lice. To je pod jedan. Imaćete bolji jawline. Sad, kako voda utiče na jawline, ja ne mogu da se setim, ali generalno izbacivaćete te neke stvari iz tela, valjda, koje bi vam se inače skupljale u vilici. To su u vilicama se skuplja mast, ali nekako vaše tijelo će da izbacuje to nešto i onda ćete imati bolji jawline. Nisam 100% siguran kako utiče, da vam sada objasnim ceo hemijski proces, ali ako pijete dosta vode, imat ćete bolju kožu, to je 100%, i samim tim ćete imati bolji jawline. I da, i bolje ćete se osjećati kao osoba, jer ja ranije nisam pio dosta vode, i imao sam osjećaj da sam non stop umoran, nisam imao snage ni za šta i sad kad pijem bukvalno minimum litar i po vode dnevno, onako imam non stop snage, idem kao... Jednostavno imat ćete dosta više snage i dosta više motivacije da radite stvari koje treba da odradite. Samim tim u to ime ćemo da popijem vodu. Uspio sam i da prospem. Jer sam NPC, ali veze, ne znam da pijem vodu. I sad, ovo je prva, druga, treća, četvrta stavka kod sekundarnih stvari na koje treba da se fokusirate. To je ako imate problem sa hair lossom. Ja sam pravio, kad sam imao dugu kosu, ja sam kosu pravio sa figurom. To vam je ono kao... Znate šta je figaro? To vam je kao ona peglica što imate za kosu koja se zagreje na 200 stepeni i onda vam prži kosu da biste oblikovali kosu kako hoćete. Ja sam s tim non stop svaki dan, pošto morate jednom ili dva put dnevno da je pržite, da pravite dugu kosu, jel de? Sam svaki dan pržio i krenula je kosa da mi otpada. E sad, šta vi možete da uradite povodom toga, a da nije operacija? To je da kupite derma roller i da kupite minoksidil 5%. I onda kako se to koristi? Derma roller, kad rolate po kosi, će napraviti te neke male rupice u vašoj koži i onda kad stavite i tu će, tu gde su te rupice će krv krenuti da dolazi. Znači vama ako otpada kosa, vi nemate dovoljan dotok krvi u tom delu gde vam opada kosa i sa derma rollerom, na primjer sami da koristite, može da vam pomognu u nekim slučajima. Jer će vam, imat ćete taj blood flow, imat ćete tu dotok krvi, zašto ste napravili, da kažem, male ranice po koži.
I sad, jako bitna stvar je taj minoksidil, on vam pospešuje rast kose i još je bolje da vam uđe u kožu jer ste vi napravili te, da kažem, ranice u koži, onda će on moći dublje da uđe u koren kose, onda će kosa krenuti da raste. Kako sam ja objasnio? Doktor! Doktor sam ovo objasnio. I sad, to me ako ne ima, imate i kremu finasteride, se govori na engleskom. I sad, to možete koristiti za bradu, minoksidil i derma roller, znači samo ovde ga, uzmete derma roller i ovako bam, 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 i stavite minoksidil i posle nekog, neće vam se instant, ali posle godinu dana, posle pola godine ćete vidjeti dlake tam izlazi, a posle godinu dana verujem da ćete vidjeti dosta veliku promjenu. Ako budete to koristili, ja bi ga, neće biti instant, ali posle nekog vremena će delovati. I sad, jedna jako bitna stvar koja će vam dosta pomoći u životu, što meni trenutno pomaže, ja sam imao te hormonske bubuljice, same prolaze, hvala Bogu, i ostaju te neki kao, vidite ove tačkice crvene, tačka, ovo vam nisu bubuljice, nego su ožiljci od bubuljica. E sad, hvala Bogu, imate ožiljke koje vam bukvalno udube vam kožu, naprave vam bukvalno ranu i krug na koži vam budu, hvala Bogu, nemam to. Nego imam samo ove crvene tačkice i ako imate isti ovaj problem sa crvenim tačkicama, da vam ostanu ožiljci od bubuljica, samo ih pređite dermarolerom i koristite retinol svaki drugi dan. Tri put nedeljno treba, ali ja koristim svaki drugi dan, nekad i zaboravim ponoćilu. Ali otprilike dermaroler, pa tri puta nedeljno retinol i to će vam rešiti, ovo se zove acne scars, to će vam to rešiti, to je jako koristan tip. Ako ne treba sad, nekad u životu će vam, ne daj Bože, zatrebati. Tako da, to je to. I ostale još dve stvari, to je da promenite, to je da izaberete neki stil oblačenja, gdje sad su popularna dva stila oblačenja, to je Star Boy, ostavit ćemo ovdje sliku, vidite Star Boy, stil oblačenja, to mi je onako kao crno, kao vi ste doktor. A imate i Old Money, to mi je, ostavit ću vam isto ovdje sliku, to mi je onako više casual košuljica, neka onako, da ste lagani, razumete? Moj stil je generalno mix od ta dva, možete i mix. Ja imam neke kao neku garderobu koja pripada više u grupi Old Money, malo Star Boy, onda ja to kombinujem kako kad, ali generalno izaberite svoj stil oblačenja, ako biste vam originalni i sve, i gde da kupujete tu garderobu, ja vam preporučujem H&M, Zara i House. House je malo je lošiji, to nije ni lošiji kvalitet, nego onako, nije baš klasa ko Zara, Zara vam je prva, drugi je H&M, a tek ispod je House. Ali sve tri su odlične prodavnice da nađete garderobu za te stilove, tako da to je moj savjet, tu ja kupujem garderobu trenutno. Ranije nisam, ranije me pucao neki gas pa sam kupao Nike i to, ali generalno to više nije gas. I posljednja stvar na kojoj trebate da radite je kad sve ostalo završite, da kažem, jel počnete, jel ste napravili neki progres u ostalim stvarima, možete da se fokusirate na ovu. Generalno će vam dosta para, iskreno, parfemi dosta para koštuju, posljednja stvar je naravno miris, da uložite pare u parfem. Parfemi baš previše koštuju, onako dajete 100 eura, za tih 100 eura možete kupiti dva cijela outfita, predobra, tako da bi ja preporučio da prvo fokusirate na outfite, da ono, kupite suplement ako imate, ako idete u teretanu, kreatin i to, da kupite dermalu, roller, proizvode za kožu. Onda ako vam ostane para ili nešto, ako sačuvate od rođendana, onda kupite parfem, to će vam generalno poslužiti da lepo mirišete, ono. I otvorit će vam nekako priliku da upoznate nekog, možda se desi kao, e brate, dobar parfem, e hvala, i onda to zavisi od vas, kako se vi da odreagujete, možda kao, e hvala, ili onda kao, e hvala, kao ti se razumeš u parfem, možete uzeti u konverzaciju, ili neka riba da vam, ako, i generalno će vas ljudi upamtiti, ako imate neki baš, ajde da kažemo, skuplji i upečatljiviji parfem, će vas ljudi možda i čak i zapamtiti po tom parfemu, što je mnogo otimna stvar. Verujte, bratu, tako da, to je bilo to od ovog nekog kratkog videa od 20 minuta. Nadam se da sam vam pomogao ovo iskreno. Ja bih volao da sam ja mogao da pogledam ovakav video pre jedno 2-3 godine.
Mnogo bi mi pomoglo, tako da se nadam da je vama koristan ovaj video. Hvala svima koji ste gledali, hvala svima koji ste došli do ovog dela videa. Ostavite like i subscribe, ljubim vas brate, da malo poguramo taj algoritam. Šta sam zaboravio da kažem, za Jawline imate isto moje videe da pogledate, i ako ste mršavi i treba da idete na bulk, imate isto moje videe da pogledate. Video pre ovog sam izbacio, video kako se bulkovati, tako da obavezno pogledajte taj video. I hvala svima koji ste gledali ovaj video, još jednom govorim, ostavite like i subscribe, ljubim vas brat, a mi se vidimo u sledećem videu, a do tada imate jedan lik i pozdrav. Vidimo se, braćo.